Dobar dan, naš show se zove Mateo. Današnja epizoda se zove Lutkarska predstava. Danas vam dolazi naš novi gost, Patrik S. Dobar dan. Kako se zovete? Patrik. Da prezivate? Sliško. Šta ćete vi danas raditi? Predstaviti glumu. Aha. Šta ćete u njoj raditi? Pa glumiti. Dobro, možete početi. Pa, mene ću vidjeti. Nek te vidi. Ali neću se vidjeti u igračku. Šta je to lutkarska predstava? Tu dobro. Lutkarska predstava, to je kad se nešto papa, kad se nešto priča, kad se čeka da govna izbane i tako to. A, vidi, gledaj nas! Bog! I to ti kad čekaš na šolji, kad govno će ispasti. I tako, i to je lutkarska predstava, je li tako? Ajde, Bog! Bog, ljudi, Bog! Onda dolazi Bobi. Šta ima, ljudi? Bog, braco! Da ima, bre. Znaš li ti što je to lutkarska predstava? Lutkarska predstava je nešto di ljudi glume u kazalištu. I svuda, ali moraju nešto na pamet naučiti. I tako, ljudi to na pamet nauča, publika i dođe gledat. A, vidi, gledaju nas. Bog! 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 Šta se smiješ, braco? Ajde, ode ja. Bog, čao. Bog, braco. Onda dolazi Panda i kaže nešto tiho. Znaš li ti Da. Znaš li ti što se lutkarska predstava? Što je lutkarska predstava, ne znaš ni izgovorit, budalo. Lutkarska predstava je kad moraš spavat na poslu, kad moraš radit, kad moraš pit, kad moraš doći kuć pijan. I to. A, gledali smo Bog. Vidite kak ja to znam, jel tako, ljudi? Vidite, aha. Vidite ovog idiota ovdje, ha. Ajde, doviđenja. Bog. Mršti. A sada dolazi Muja i Haso. Murija. Ne. Maknite se, gospodine. Sada su svi kandidati rekli nešto što je lutkarska predstava. Ako je to sve točno, onda komentirajte za ono ko mislite da je točno. A onaj ko je glup, nek ispadne tup. I to je kraj današnje lutkarske predstave. To je bila... Što je to lutkarska predstava? Bog! Bog baba! Bog tata! A, tata je umro. A, joj da. Bog mama! I mama je umro. A, da. Bog svi! Pa svi su umrli. A, da. Bog niko! Pa i niko nije umro. Ajde, Bog! I ovo je današnji kraj. Ja, Mateo, idem. U redu, sljedeća epizoda vidit ćemo kad će biti, ali to je sutra. Doviđenja, bog!